Bevo, kakav odlazak. Biće vruće sigurno. Gde si, Boris, se puško zarđalo? Nema dok se srede ovi ostali od veka kako je razdanilo se. Riba radi, mi se spremamo još. Nema uopšte tog entuzijazma. Aj sale, riba radi, gledaj šta je jezero, bro. Dobar dan, dobro slatko, rakijica, kafica, onda da fatamo ribu. Dole, sale, kolima, slobodno. Dole. Misliš? Da. Dole sigurno. Gotovo ko luk, pravo ovde. Ćemo da izađemo. Ne, ja sam tu bre prošao s mojom Škodom, ona niža od ovog tri puta. Dobro jutro kolege ribolovci, Formax Fishing Team je jutros na prelepom Vlasinskom jezeru. Došli smo malo da ganjamo štuke, možda naleti i neki som ili bandar, vidjet ćemo. Prelepo vodo. I puno riba. Jutarnjih 13 stepeni. A u Novom Sadu, Beogradu 32 bilo, kad smo kretali. Zimska jakna usred avgusta meseca. Erika, brate. Bo, brate, koliko da Erika sunce ti poljubim. Kolika riba, brale. A? E, to je za feeder, brate, za emisiju. Ja sam mislio da je šaran, stvarno. Da, gledajte, ko šaran? Te veće ljudi pokažu ti, ne, mi ne normalno. A, mislim da je okej. Okej. Ovo je ovo životu, baš, nisam vidio. Kakav doček. Ja, sutra. Bore se da pokažem u ljudima kako mi će živjeti. Evo, danas za Vlasinsko jezero ćemo da koristimo jedan od štapova iz Formaxa, je top 1 devaralička iz štapova. Formax Xenon Spin, 2.7 70 gramac. Što danas ovde na jezeru ćemo da lovimo štuku. To nam je primarna riba. Što se tiče mašina, ja i Sale smo se danas odlučili za isto jednu od relativno novih mašinica u našoj ponudi, Zaiden 4000. Se dolazi sa dve aluminijumske špulune, što je vrlo retko za mašinice u cenovnom rangu do 5000 dinara. Bitna stvar da se kaže da ima 6+1 kuglični ležaj i prenos ove mašinice baš onako varaličarski, mislim varaličarski, univerzalne namene, ali mi ćemo danas koristiti za varalicu, prenos je 5.2.1. Još jedna stvar, ima ovaj braid ready spool, ima gumicu namotenu oko špulune da bi mogli direktno da stavite konac, da ne morate da stavljate monofil da podbacujete ispod da se ne bi vrtao konac. Varivas high grade P4 niti, oznaka japanskih, to je nekih 0.18 po našem.
mnogo bolje. Kada se peca štuka, malte ne je obavezno korišćenje nekog predveza koji neće lako, tako lako pregristi, odnosno sajlice. Mi ovdje imamo više varijanti, od Wolfram, čeličnih, 1x7, 1x19. Tako da obavezno stavljamo i to jer štuka ima oštre zube i ako nemate ovako nešto, pregrize i ode. Evo, prethodnih nekoliko puta sam ja bio ovdje došao tačnije. Onog druga Miti i njegovog oca. Ovdje na Vlasinu imali smo dva izuzetno lepa pecanja u proleće. Kraj aprila i početak maja. Novo smo se lepo napecali. Pa evo sad na preporuku Miti i njegovog oca smo došli opet da vidimo da li možemo da ponovimo bar pola od onog što smo imali na proleće. Biće fenomenalno. Mito, šta kažeš? Pa eto, štuka nije baš pri apetitu, ali pokušat ćemo da prevarimo neku. Nadamo se da će biti i krupni komadi. Stari Vuk, šta ima da kaže sa Vlasinskog jezera? Stari Vuk, riba ne radi trenutno, ali za majstora ja mislim da neće biti prepreke. Morat ćemo nešto da omandamo, što kažu. Ajde, nadamo se. Ajmo da hvatamo ribu. Idemo. U akciju. Rečima naših domaćina, danas i sutra na jezeru ćemo da lovimo u 90% slučajeva na metal. Kašike, koje teže od 9, 15 i 22 grama. Imamo atak leptire u težinama od 16,3 i 21,2 grama s onim olovnim otežanjem koje se po potrebi skida. Ako ste u nekom plićem delu, možda stavite da bi dosegli negde dno. Što je dosta trave, svugde po površini se vidi trava. Varalica koja prolazi bukvalno kroz bilo koji deo. To su spineri, čuveni spineri, mnogo se ribe i mnogo se štuki ulovilo na spinere. Svim vodama, bukvalno možda se vodi kroz travu, jer on ide ovako paralelno, udica mu je jednokraka, koja kad vučete ovamo ne može nikako da zakači nigde. U našoj ponudi je tak varalice, imamo varijanti od pola uncije od uncu. Jedna unca je 28 grama, znači jedna je 14 grama, jedna je 28 grama. Sve atakove varalice metalne su opremljene izuzetno kvalitetnim VMC udicama. Bukvalno sve. Treća stvar koju ćemo obavezno da pokušamo, jer sam ja imao u proleće izuzetne rezultate, ali je tad riba bila zalepljena za dno, pa smo glavno vatali na to. To su naši već, mogu slobodno da kažem, izuzetno poznati lovni silikonci Formax Attack. Ovo je konkretno Speedy Shed. Namjerno smo spomenuli Speedy Shed jer ima onako jaču vibraciju celim telom plus repom. Izuzetno lovna varalica u 10 i 12 cm varijanti. Štapovi su Xenon 2.7, 70-gramci, mašinice su Zaiden 4000, konac je Varivas, Highgrade P4 niti fluo žuti. U principu to je to, imamo još puno toga da vam pokažemo, u našoj ponudi je tak, mi smo mislili samo na varalice koje ćete loviti ribu, tu su još razne druge sitnice poput klešta, torbi, svašta nešto, evo mi konkretno ovdje imamo, aj sad jedan izuzetno lep ranac tak, imamo torbu, jednu veliku pristojnu koju može svašta nešto da stane, bukvalno samo ova torba treba za pecanje, ništa više, imamo još jednu malu torbu koju ću vam kasnije prikazati. Ovo je izuzetno lepo i pristojna stvar, stavi se oko struka, unutra ide jedna kutija za brzo potezno pecanje, samo stavite cap, izvadite kutiju, promenite vodu i nazad. Ide oko noge, tako da je izuzetno bezbolno. Kasnije ćemo, kad budemo stavljali, imamo dosta klešta u ponudi, za krimpovanje, za sečenje, za vađenje udica, za stavljanje ringlica, svašta nešto, bukvalno svašta nešto u atak liniji. Ajde da krenemo dok je još jutro da probamo da uvatimo neku ribu. A poslije ćemo da pričamo malo o svemu ostalo. Može? Jedna je od varalica iz novog Formax Attack asortimana koju smo specijalno namenili baš za lov štuke je ovaj Attack Pro Spinner. Kao što vidite, on ima ovu vrlo atraktivnu crvenu kićanku, a poznato je da štuka voli crvenu boju. Ima vrlo lagano, znači neotežano telo i poseban oblik krilca, tako da radi i pri najsporijim brzinama privlačenja. Druga stvar, taj spinner ima otežanje
na ovoj posebnoj sajlici, žičici ispred, ekscentrično postavljeno, koje se može skinuti po potrebi. Kad ga skinete, dobijate vrlo lagan spinner koji možete bacati u najpliće delove i možete ga vrlo lagano povlačiti, a sa otežanjem možete ga daleko bacati, bacati ga u dublju vodu. I ono što je jako zanimljivo kod ovog spinera, zahvaljujući tom otežanju, on radi čak i u propadanju. Većina spinera, kad prestanete sa radom, odnosno namotavanjem, su mrtvi. Krilce stane, varlica više ne radi, nije atraktivna. Dok ovaj spinner, zahvaljujući tom otežanju, vi ga vučete, napravite pauzu, on krene na dole, krilce se i dalje vrti. I dalje je atraktivan grabljivici. To je jako, jako dobra stvar kod ove varlice. Štuka je uglavnom dole pri dnu, u toj travi, treba je pronaći. Ovo je raj na zemlji za specanje štuke, bukvalno. Meni bar liči. Smo da imamo da stavimo leptira. Prošli put, na primjer, interesantno, kad smo bili na pecanju, zadnjih puta, do... krenuli smo pecam od svitanja. Ali bukvalno, dok nije krenuo vetar da duva, nismo imali ni udara. E, kako je krenuo vetar da duva, tako riba kao da si svirnu u pištaljku krenula da udara. I evo, od jutra je bilo staklo mirno. Evo ga, sad se malo kao kreće vetar, što vam znam mnogo lepo da pogoduje svim ribama. Vidimo, ovdje između trave. Dogodno mi je varalicu u vodi, imamo šansu. Tako je. Bravo, cvio! Hehe! Prva! Ajmo da je pustim. Pozoveš dedu. Ćao! Bravo, bebo, kakav odlazak! Slow motion! Prva! Naravno, rane odmah od štuke. Ima rane, krv. Malo svega, ono, začinjeno. Nema veze, lepa riba prva. Na prvi zabač je odmah spala, ono, kad je na prvi zabač uglavnom bude... ne bude ništa posle toga, ovo kao... Ajde, sad ćemo da vidimo na dalje. Inače, na Vlasini je princip, to da znaju ljudi. Mnogi se toga ne pridržavaju, tačnije ne mnogi, nego skoro svi. Niko se ne pridržava toga. Na Vlasini je za štuku sistem uhvati i pusti. Svaka koja se uhvati mora da se pusti, naravno. Slikanje i nazad u vodu. A ima lepih riba. Ovo su u principu prosječne ribe, kilo i po, dva i po kila, to su neke ribe koje se u prosjeku peciju. E, idemo dalje. Hvala lepo. Ajdemo, majstore! Digni štabur, imaš busen trave ispred. Ovo je mala bibironka. Nema veze. Dobro, za upis dobra. Mala je, nije nešto, ali eto, došla je na ovu formu sata kašiku zlatne boje. Kad ovako proguta, najsigurnije je ne gurati prste unutra, nego lepo, dobra klešta. Ne idite na štuku bez ovako nečega. Ništa, Sala? Menjamo municiju. Vlasinsko jezero, šta reći o ovoj zaista predivnoj vodi? Pa prvo, iznenadio sam se koliko je veliko. Znao sam da je veliko, ali da je baš ovoliko veliko, nisam očekivao. Pre nekih 20 i više godina bilo je poznato po krupnim bandarima, pastrmkama, ponekoj, amurima, šaranima. U međuvremenu se situacija malo okrenula. Sad je poznato po štukama velikim, ima soma dosta, bandara i dalje ima, pastrmke su retke, šaran, amur tu i tamo. Jedno od najvećih jezera u Srbiji, a posebno je poznato po ovim plutajućim ostrvima od Treseta. Jedno je upravo tu pored nas. Nije nešto naročito veliko, ali pravi je primjer takvih ostrva. Najveće je gore kod brane, ukotljeno je pošto je nizak vodostaj. Čim malo poraste voda i ono se odsidri i vetar zna da ga odgura na sred jezera. Sve u svemu, voda kojoj se vredi vratiti i definitivno je treba posjetiti. Vidi, cijelo ja to ga pratim. Čekaj, ja da upecam neko, stani. Evo sad smo imali ovdje raub, nedaleko od čamca, nešto raubuje, ja zabacim ovu kašiku.
Gle, pogledaj što ih. Evo šta je. I pazi koliki je. Koliko je varlicu napao. Pa, eto zašto su štuke ovde ovako lepe. Ima bandara za hasad. Ima bandara za ručkaju koliko vole. Po zabočaju pustimo kašiku da ode skroz do dna, da legne na dno. I onda je digneš i kreneš sa povlačenjem. Pa opet malo pustiš da ide dole na dno, opet digneš. Malo te ne džiguješ sa kašikom. Da, to je poenta, da je riba zakucana za dno. Ima i dosta trave, što nam pravi problem. Svako malo moramo da čistimo sa udica, ali dobro, to je to šta da se radi. Riba je upravo u toj travi, između nje, znači pliva. I ako uspeš da provuđeš, a da ne zakačiš travu, verovatno ćeš imati udarac štuke. Inače, o štapu u ovom našem Formax Zenon Spinu 2.7, 70 gramcu. Mnogi ljudi, na primjer, traže univerzalan štap za moravu, južnu, zapadnu, veliku. Uopšte za pecanje bucova, za pecanje štuke, da ne bude nešto prebrz, da ne bude ni preslab, to jest premekan, neki srednje brzine štap ovako. Dosta traže štap da pecaju na voblara i to, zato što sa brzih štapova, na primjer, kada se peca na reci, kad se peca, na primjer, bucov, štuka i to, sa brzih štapova zna riba da spadne. Ne često, ali, na primjer, zna. Dok duša ovaj štap ima tako lepu akciju da negde od 2/3 štapa mnogo lepu vršni rad ima. E sad, kad se, na primjer, vrati onu malo pre štuku, tako lepo amortizuje begove štuke. Jer štuke je karakteristično po tome da imate nagle begove u stranu. Tako da je mnogo lepo odradio posao. Evo, bacamo 22 grama kašiku sa njom, sa njim. Nic se savio nešto previše, ovo lepo vodi varalicu. Znači, stvarno vrhunski štap. Ne prebrz, ne premekan, baš ono, možete s njim da radite i sa olovnim glavama, možete i sa kašikama, možete i sa vodorima. I sve ima lepo da radi s njim. Takođe za mašinicu, mislim, mašinica stvarno je lepo mota. Ovaj prenos uopšte ne umara pri vođenju ove kašike. Za cenu koliko košta dobijete i rezervnu metalnu špulinu, što je vrlo retko u toj cenovnoj klasi mašinica. Ovde da lovimo sad, dubina nekih, koliko ima saleno, 4 metra? Tako, 4-4,5 metra. 4-4,5 metra. Imamo ovo 16 grama što smo bacali, je malo laka riba na dnu. A evo sad ostavimo malo težu. Sad je kolega Sala imao jednu štukicu na 22 grama. Ostavimo malo težu, pa da vidimo. Da, mnogo će bolje da bude teža kašika nego ova lakša. Au, udar. Simo udarat? Da. Bandar ima mala usta i onda kad udari na ovako veliku varlicu... On samo ono takne, tak. Samo je takne, gurne i sad ti misliš, udarila je, kontraš ništa. Opala, tu je! Još bravo. Jedna. Lepa, ova je lepa. Bravo! Bravo, be, majstore! To, be, kralju! Idemo! Zgutala je skroz. Do panja, što bi rekli ribolovci. Još jednom obavezno nabavite ovako jedna klešta. Klešta su stvarno dobro. Poštedite prste. Bravo, Sale! Jedna štujica. Lepa štujica. Vlasinska. Koliko ima? Imam. Pa ima jedno kilo i po, možda jače. Ima jače. Bravo, Sale, majstore, svaka čast. Ušte lepo, tigrasta vidija. Bravo, idemo, to, kralju. Idemo dalje, to je to. Bravo, Sale, legendu. Ej, 2, 3, za kratko vreme. A tek još nismo se ni zagrejali. Ali pazi, si vidio, mala, veća, najveća. Sad idemo, sad čekamo jednu. Sad upgradeujemo ono, idemo, čekamo neku mamu, što bi rekli ono ribolovci, mamu, babu. Ova je bukvalno samo zaustavila varalicu i to u propadanju. I kad sam namotao da ostvarim kontakt, osetim nešto imam tu. Kontra i onda je krenulo džilitanje i skakanje. Ali prelepo ovo ispred olova. Borbene su, jako su borbene ribe. Zdrave, ugojene, debele. Očigledno imaju hrane dosta, bandara. A tek će da se goje. Ako podrže ovu zabranu i ostane na tome, bit će tu štuka, ohoho. Hala. Mala bebuljorka. Nema vez, ruku. To, samo neka idu. Nema veze. Evo opet ova naša kašika.
Atak, spun, 22 grama, baš lepo lovi. Jeste, idealno za ovakvo pecanje. Taman prava težina, prava veličina, lepo ode do dna, lepo radi u propadanju. Pun pogodak za današnji dan. Bibirank. Bravo, Cvijo. Ajde. Pošalji babu. Pošalji dedu. Dekicu. To neće dido će da se druži sa nama još tu. Ali kolika je velika bato, mili, kakva felna od kamiona. Ovo je ništa, mrtvo. Nito, čovjek kod uvati... Ko da vadi deveriku 300 grama? Ko je 300 grama? 300 grama se obraduju kod nas na bobnu kod uvati ribu 300 grama. Ono volka ne možeš držiš ko polna lopata za sneg. Idemo! Ajmo! Hvatamo! Hvatamo ribe! Sve pokušavamo, na kraj gnjurimo u vod. Plovi lađa, a na lađi građa. A sa laha plovi lađa, a na lađi građa. Imao sam sad udarac. Čini mi se sam imao i kratko ribu na štapu, ali ode. Ja sam na primjer njima rekao, što ljudi rade, na primjer, po nekim jezerima. Uzmu da neko trulo drvo, razumeš, stave u vodu dole. I znaju gde su ga stavili tu svaki put. Evo ga, evo ga. Bravo, Sale, legendo. To je ta ista. Čekaj. Polako, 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 polako. Bravo. Ajde. E, otkači se. Otkačila se. Zna gde treba da se otkači. Jedna mala, ali dobro. Upis je upis. A kako upis, ti već tri put se upisuješ? Opet na istu kašiku. Ajde, pošalji dedu, babu i ostalu rodbinu. Strina, stricu, tetku, teču. Ovo je super teren, samo je problem kako provući varalicu, a da ne zakačeš travu. Jer svaki put kad zakačeš travu, riba to vidi i remeti rad varalice i neće da uzme varalicu. To je problem. Pošto smo baš u plitkom terenu, trava je bukvalno na pola metra ispod vode. Ja se odlučio za malo drugačiju taktiku. Stavio sam jedan novi plitkoroneći wobbler, takozvanu kruškicu. To je novi Formax Attack Square Crank, 70 mm. Ima jaku vibraciju, a ne roni duboko, odnosno kad ga polako vučeš, jako vibrira i sve se nadam da će neka štuka da izleti iz ove traguljene i da ga smaže. A savršeno se ponaša, ne kači travu, lagano ga vučem, povučem ga štapom pola metra, pa premotam mašinom, pa opet povučem štapom i on tako jako zavibrira. I to sve ovako deluje vrlo atraktivno i da sam štuka, ja bih ga odmah smazao. Ali vidjet ćemo kako će da bude. Samo što je sletao wobbler, odmah ga je zgrabilo. Bravo. Znači, to je naš square. Square crank. Opala. Jel, nije loša štuka? Lepa, lepa. Mislim, lepa, pristojna. Pa dobro. Ono, pristojna. Pa dobro, kako neće, ništa odlične. Borbene ove vlasinske štuke. Borbene, te skaču ko lude. To kilca, šta je stvar? Koda. Ušto je lepo pojela, pristojna riba. Baš pristojna. Kilca. Ono, standardna štukica. Čim da te slikam, Sale. Kao što sam vam malo pre rekao, pošto smo u jednom plitkom delu gde je trava bukvalno na, evo, ovoliko ispod vode, znači nema ni pola metra. I onda šta da radimo, šta da bacamo, sjetio sam se ovog kranka, square kranka, on plitko zaranja, pogotovo ako ga polako vučete, ima jaku vibraciju. I ta vibracija izvuče štuku iz te travuljine da iskoči i da ga zgrabi. Sad ga je bukvalno uhvatila, samo što je sletao, nisam stigao ni da izravnam najlon, odmah ga je zgrabio. Tako da nastavljamo sa njim. Evo, snimaj. Šta si mišli sad?
Vlasinsko crno zlato. O, salence, salence nam pravi. Iza njega će jedna dostane. Neće, evo ti sale, drži. Eto, hvala. Drži. Hvala dosta. Op, ja vraćam kusur, samo ću dvede za dvede. Ne, ne, ne. Jedna vraćam. Svi ovo. Ekstremno teški uslovi za pecanje štuke. 30 stepeni, imali smo koliko 7 riba. Najveće možda tako oko 2, malo preko 2 kila. Imali smo nekoliko udaraca, spadanja. Sad pred kraj jedna baš lepa na površini promašila vobler, napravila rep raub. To je to generalno baš teški uslovi za pecanje. Vruće je dosta, neki vetrić, skoro ide ne pirka nešto lagano. Ono znači ono u avgustu mesecu pecanje u ovom terminu, sad štuke ono iluzorno, sad juriti štuku u 2 sata preko dana. Tako da sad ćemo malo da odmorimo ovde u ladovini, oberemo neke šljive kupine ovde u prirodi. Naručili smo roštilj, čekamo da nam stigne roštilj, pivce. Pa malo da zamezimo, pojedemo nešto pa ćemo da nastavimo dalje. To bi bilo to. Napravili smo malu pauzu, pobegli smo tu u borovu šumu u ladovinu. Sunce je bilo previše jako, riba je stala malo sa aktivnošću. Malo smo se odmorili, ohladili od sunca i idemo ponovo sad na vodu. Epa, može. Ovde smo ribu dobijali stalno na dnu, pa evo, probat ćemo to isto. Da, da probamo isto kao što smo jutro dobijali ribu. Ja sam se malo kamuflirao, sve sam izgorao. Koliko neće ništa? Nije neka, ali za ovu... Mata majsto sale. Sada radimo. Tu je. Uskoč. To je bio skok. Ajmo nazad. Ajmo, opa! Pošto je ovde baš čisto dno, relativno čisto, ponekad travka, pa onda jedan veliki pojas trave ispred nas, probat ću da spustim ovog speedy šedića, glavica od 8 grama, da ga spustim dole na dno, pa da ga malo džigujem, cupkam, dižem, spuštam, da vidimo će li se ta štuka konačno javiti. A danas smo ceo dan, što štuka obožava mesta sa travom, pogotovo početak jeseni, negde sredinom jeseni to, da se maje uz travu i da napada pored trave i da juri u travi sitne ribe. Danas smo pokušavali da tražimo delove trava od obale i onda nakon toga ide neki deo bez trave. Gađali smo te ivice, bukvalno ono, kanale neke kao, gde se završava trava. Uglavnom su nam tu i udarali. Udarali su nam gde je trava, pa onda počinje kao čisto deo. Znači, jednostavno, definitivno se krije u travi i izleti, napadne varalicu i to je to. A inače, ovo jezero dosta ima trave na mnogim mestima i idealno je za pecanje. Mogu da zamislim samo šta će biti u nekom periodu kad krene na površini da juri. Kad počne da se baca da juri na sve živo, pa neki na površinske varalice i tako ta neka priča ima da bude ludilo pecanje. Ali i sad je interesantno, definitivno, nema šta. Samo je ovde neka čudna trava na ostalim vodama, nekako, ne znam, sada si primetio kakva neka kao trakasta trava, ne, prvi put vidim tu travu. Kao neke vlati, alage, kao neko sitno seno sa livade, tako nešto vlaknasto dugačko, tanko vlaknasto dugačko, baš neka čudna trava.
I dosta smo oko nje burgijali, bacali varalicu, nadajući se da će nekada izleti, ali za sada ništa. Mada evo sad je najlepši period dana, ovo sad do mraka, trebalo bi još nekada izađe i da nam pokupi varalicu. Nešto baš neće, evo i kolegi u drugom čamcu isto nemaju ni udara, sad da promo na voblera malo da iziritiram. Ako će na voblera da udari. Trebalo bi. Sad je ovo idealno, sumrak. Polako se smračuje, sunce zalazi. Ako sad neće da udari, ne znam kad će. Bravo, brate! Otkači se. Ovo je riba preko 5 kg. I to dobro. Ceo dan, bukvalno ceo dan se borimo da uhvatimo neku lepu ribu. I ono, na kraj dana, ceo dan pričamo će da dođe neka lepa riba, će da dođe neka lepa riba. I bukvalno, evo, pred kraj dana, kapitalna stuka je došla. Bila je na štapu do ispred čamca. I bukvalno, kad je zašla na površinu, glavom samo je spala. 5, 6, ne znam, može 7 kila riba. Baš bedak težak. Trudimo se da prežalimo ono. Dođe druga. Ja, iskreno se nadamo, ima ih puno krupnih ovde u jezeru. Mislim, ovo, za ovu vodu ništa spektakularna riba, ono, 5-6 kila, hvataju vrlo često. Što na kedera, što na varalicu. Ali generalno nije, avgust je mesec i ovakve ribe u avgustu mesecu od 5-6 kila su sedmica na loto, bukvalno. Jer sve to da je zabeleženo kamerama, bilo bi još bolje, ali... I što sreće drugi put? Sada radim. To je ribolov, doći će druga. Evo, boga mi, na kraju nas je uhvatio i mrak, i to boga mi debeo mrak. Sad nam sledi vraćanje preko jezera. Pomoć u zvezda. Tako je. Orijentisat ćemo se prema zvezdama i nekom horizontu, ako ga i vidimo. Ali šta da se radi? Bili smo uporni, ostali smo do samog kraja. Ona cvina kapitalka koja mu je nažalost pobjegla nam je dala dodatnog motiva da ostanemo... Da bacamo do samog kraja, bukvalno do god ima znade da možemo... Ta bi nam riba bila baš lep šlagvord za kraj ove priče današnje, ali šta da radimo, to je ribolov. Doći će druga, Bože moj. Jeste, jeste. Pribor koji smo vam danas predstavili nas je super poslužio, varalice takođe. Ceo dan je danas bio kompletno prelep, tako da sigurno ćemo se vratiti još neki put na Vlasinu, a do tada... Drugarski pozdrav. Drugarski pozdrav i bistro.